Odlično, dečko. Da, a viš kako su oni... Naša najbolja ekipa je 2014. O, pobjeli su nas 4-1. O, naša ekipa je 2014. Znaš kako dobro dečke igraju? Bravo Mate, odlično, super. On će mi vidjeti da Dora i Gabi došli, nije to odmah ono puno znači. Mislim da je, bolje je. Aj sad, 2-2, ajde, joj, daleko moć lopta, daleko će. Thank you.
Bravo Mate, bravo. Odlično. Bravo. Bravo Mate. Kaj im zima? Ajde. Ajmo još Mate, bravo, bravo. Super, odlično. Ajde, dečki, sad, ajde. Yeah. Ajde, dečki, ajde! Luka za brate. Dobre, lanca ne skaže. Ajde, idemo nazad. Od s ove strane. Ja, ja, ja.
Udruga Duvnjaka, znači to postoja. Odakle ste? Znam ja odakle, koje mjesto? Aha, moj stari iz Bukovice. Da. Bagarić. Da. A kak ti prezivaš? Križanac. A sigurno moj stari zna, ali... Čekaj, dižiš Polje ili Mlaka? Tu sam ja, ovaj... Mlaka je, ali tamo aha, zadnja zgrada u ulice Kovača. Aha, kad se skreće prema... prema kad se skreće... Kad se, i do kada je... Ova dugačka zgrada, a? Ova... Ne, ne, ona malo, zadnja na Čoš. Čuško, znaš gdje je Vigo? Gdje je Vigo, da. Ova do prije. Ba, prije nje, ova mala, ova, da. Mislim mala. Ja, ali je mislim niža zgrada. Mlaka je, to je Mlaka. Je. Ah, čekaj, ali ti ću... Ja, kad će raditi ovo prije? Neće... još ima ono zemljište prije, ali tako? Gdje još nije... Nije to... A to je Gazdarice. Tako znači. Oni su Bagarići, dobro oni su dolje iz ovaj Gazda što je radio. Znam, Tomislav, da, da, da. Da. Oni to je malo dolje iz. Iz Miljacke, jel nije on iz ovog, ne, aha, iz Mi... Da, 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 iz... Petar Miljacka, a to Grka. Nije, nije ni Stepena, čekaj, mislim sam da je iz Mrkodola, ali nije ni iz Mrkodola. Ne. Ja mislim da je iz Miljacke. No, onda iz Miljacke, da. Miljacka je prije Stepena, jel tako? Ili je? Ili? Je. Prije... Je, je. Stepen je tamo, da se ide prema Posušiju, pa onda je... Da, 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 da. Ja to malo brkam. Maj. Zaselke. Ajde, dečki. Ajde. Ajde. U Polju, ja sam Solinska, ne znam znaš kao Solinska. Znam gdje su. Ma da, mi smo susjedi. Moja, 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 moja! Bravo, Marđe. Ajde sad. Aj, zavite sad golove. Evo. Aj. Nekaj je htio pucat, nije htio dodati. Ne, mislim da je to Marčinko. A, ili je išao, a ne, išao je ovaj. Da, Mika, dobro se redi. Ti je na tom Modriću, on smanjsko. Ko je što zvorio, moja otišla na skicu. Bravo, Matej! Bravo, Mat, bravo! E da jako ima brzinu ko Matej, e, onda bi jako bio top igrač. Igao bi sigurno bilo. Thank you.
Kako ti radite sad? Kako ti radiš sad? Biti Mario uvijek ujutra, ti? Četvrtak, petak? Ja ti radim jedan dan, uvijek jedan popodne, ali sada ne radim. Bravo! Bravo! E, Mate zabio, a? Nisam uopće gledao, je. Jel moj je zabio? Ne znam, nisam vidio. Neće ima. Nisam uopće gledao, je. Nije. Vidim da se veselio. Neće ima. Da li je? Ja ti sutra ne radim, sad ne. Aha. Imali smo poplavu na poslu. Ma daj. To sam ja htjela. Ma daj. Tamo su bošem, ja? Da, neko je renovirao na drugom katu i znači toliko je jako... Čuće, da nije... Pa da nije to zbog tog, mi danas nismo imali vode čuće ujutro, da nije zbog tog? Ne, meni malo šalje da nemamo da vode. Hvala. A meni, znači, 20 minuta prije se otvorio strop. Bravo. Ajme. U autu, auto. Bravo, Matija. Bravo. Dobro, nije vidio, deto. Ovoga, valjda nije u buzinu pukla, cijet, tako se nam u firmi javili. Ne, kod vas je vode nestalo prije, a kod nas se to bi bilo tipa 20 minuta poslije. Ajde, dečki, imaš da je došao voda. Da, jer Sloboština može i ne spada pod ovaj. Kako ga gurni. Mudac, je to bilo probijanje, mudac? Gore na drugi kat, njima u stav. Njima u stav i unutra dedek i bakica se krpila, pokušavaju skupiti tu vodu. Ne, a ovaj mit koji radi, pokušava zatvoriti ventil i spriječi, doslovce se gore na ukama cijel koje, a znači voda šiki, a pod tlakom, ja nekako pa zatvorite ventil, dima mi glavni ventil, da. Za koje. I te glavne su išli zatvoriti ventil. Da. Ajmo brže! Dosud se, u 15 minuta sve poplavilo, da ni sutra ne moramo raditi. Viš koja šteta. Ino! Sve ploče su nam otišle, znači to ti je bilo odmah na početku. Znači sve ploče cijelog tog dijela su otišle. Ko će sad to snositi? Pa ovi kaj su, mislim, će morat? Mislim, iz pričuve će morat, znači, ali već je se to dogodilo, ono. Znači, prestrašno, gledaj. Ne idemo, mi gledamo. Gledaj, čuje zvuk, to je znači more vode, kapa, plače, kapa, samo kapa. Gledaj, mi je zabio tu. Ko kiša? A, ovo su sutra slobodni. Dobro, bar nešto dobro, je. Nas nema sutra. Ili sutra imate plan. Joj, mi ti idemo još kao, aj prije škole, ovo ono, oćemo, nećemo, ići, onda smo odlučili. Bro, mati, on ima taj udarac, to je nevjerojatno. A, danas nema, ima sutra i prek sutra, ne, ali budem ja tato tražio da ga vode. Idemo sad, četvrtak i petak idemo otići. Ne smijem ti reći jer onda nekak će sigurno doći do Mateja, onda hoćemo ga iznenaditi. A daj reci mi, neću ja nekako. Da, čuće se. Evo viš, odmah će Mateju javiti. Ne, znaš kaj, mi smo ti trebali... A nigdje daleko, ne. Znači, ja sam ti trebala biti slobodno govoriti. Da. I mi smo ti trebali ići ovaj vikend negdje. Ozbiljno. Pa. Pa dobro, sutra preksa bi trebalo biti dobro. Ali ja neću slobodno pomoći. Dobro, dečki. To. Osvjetlajte obraz! Ajmo! Bravo! 3-3. Ajmo još jedan, dečki! Volman! Ajde, crni još jedan, ajde! 3-3, ja mislim je 3-3, da.
doma dok jedna ekipa ne pobjedi. Da, možeš. Najveći. Ako ga želiš, pa imaš... Ne, sutra ima na večer. Sutra ti ima u 8.30. U 8.30 ti ima sutra. A, ne, znači... U 8.30, a u petak ima u 5 negdje. Ali kak ti paša, ako ti ne paše, tražiš ću ja tatu ne, da ga vozi. Ne, ja sam ti sutra kad slobodna, doći. A u petak sam ti ljudi, tako da moj, ajde, ajde dva dana. Zašto se ne a onda kad ne bude Mario mogu slišati, onda će ti tate, da ga baš ne opterećuješ. Ma! Ruka sudac! Ruka! I to je to. Bit će ti kipna. Doći će ti ajde, joj. Znaš kako će odigrati do polu sezoni. Onda kad ih vrati u ovu, dvojicu povuče. A ne treba tak daleko izvodite. Bravo, bravo, super. Ajde, Crni, ajde! Velika, matka! Ne, pa dobro je, gled. Joj, ovo mi nije jasno. Zdaj tak daleko izvodi kornere. Zdaj Go! Hoće biti penali. Bravo, Bljaka!